Centar za omladinu Tvoja Srbija uskoro završava realizaciju projekta Bezbedni mladi, sigurnija Srbija, koji realizuje u saradnji i pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta i Internacionalne policijske asocijacije. Više od 800 mladih iz 13 srednjih škola u Srbiji učestvovalo je u radionicama o bezbednosti. Ovaj projekat je nešto što mi smatramo da je veoma značajno za mlade, donosi im nova znanja i, da kažemo, iskustva koje trener nosi sa sobom i kojima im može pomoći da zaštite sebe prosto na ulici, u velikom gradu. Osnovni cilj koji želimo da postignemo jeste da decu i omladinu edukujemo na način na koji možemo pojasniti kako da se sačuvaju od određenih opasnosti koji ih prete, da izbjegnu određene vrste nasilja, da se zaštite od trgovine ljudima, da navijaju kada odu na sportske utakmice kako treba i da se osjećaju bezbedno, a da im uzori svakako ne budu ovi ljudi i sve ovo što se danas dešava na stadionima, tribinama i u javnom životu. Najkorisnija jeste tema o nasilju, da znamo kako da se zaštitimo kad odemo na studije u veliki grad. Ipak će nama biti sve novo i ovo predavanje će nam dosta značiti. Najzanimljivija tema mi je bila o nasilju, zato što to je potrebno svi da znaju i mere koje treba da primenimo da bi se zaštitili. Predavač je bio veoma dobar i svidjele su mi se neke njegove anegdote. Dosta je poučno i dosta stvari sam naučio koje nisam znao ranije. Pričali smo o nekim temama koje su sve prisutne među mladima i to koje su sve više i više u porastu. Naravno, bitno je ovim ljudima reći, iako oni možda trenutno nisu svesni da se takve stvari mogu i njima desiti, ali znaće da je u buduće, ne znam, kad odu možda u veće gradove, da postoji veća vjerojatnoća da im se tako nešto desi.